Nataša Vukajlović iz Bosanske Gradiške. Tu je tata, zet, sestra i njihov dete. Dve muzike Indira. Prva pesma koju je Nataša izabrala da se predstavi. Kad se budeš ženio, četiri falša odmah, poslaću ti bele ruže. A kad vidiš od koga su, gledaj da te ne rasuže. Dve muzike toga dana svirat će vam kako kome. Jedna tebi na veselje, druga tužnom srcu mome. Dobro, Nataša se bavi muzikom. Pa bavi se dao u zadnje vrijeme. Nije profesionalac, ali pokušava. Gdje bila na audiciji, Tuzli ili... Tuzli. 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 Bila, dobro. Vi imate baš trenu. Bilo. A nije baš to. Bila je to prva pesma, Nataša Vukajlović iz Gradiške, a sada nam dolazi Atomska mina, u pratnji je mame, drugarice i mlađe sestre, dobrodošle dame. Bolje vas našle. Neću dugo, kaže ona. Nemoj tako, dete, polako, cecina pesma. Ona je kod Marije u timu, tako? Da, tako. Da vidimo šta je Mina spremila za ovu sezonu, polako sazreva, bez takmičenja, možemo reći. Jeste. Kupi mi kartu u jednom smeru, al uvek imaj u ljubav veru. Ne zatvaraj za mnom ni srce ni vrata, poželi mi sreću i ništa drugo. Da, sazreva polako i menja izgled. Bila nekad neke iscepane farmerke su bile nekada. A sad malo, već dve godine ima, tako? Birala, samo tražila. Dobro. Hvala Mina. Idemo ponovo iz Beograda, se vraćamo do pozicije broj 1. Nataša Vukajlović, Bosanska Gradiška je u pitanju. Tu su, kao što rekom, tata, sestra sa suprugom, to je Natašin zet i njihovo dete. Ti muškarac je rešila da pokuša da oteva pesmu koju inače peva naša mentorka Violeta Viki Miljković. Zidovima žali se, u treću sobu idi, tamo uziši za njom, ali ovde preda mnom, glavu gore dragi, ovo moje brodolom, ti muškarac, ti
si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi nasmejan. Ako ti se koja tvoja suza omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesreća. Aha, dobro. Bitan je sa vizaže koji se daje na sceni. Ne samo vokalni, već i vizualni. Držanje tela, ponašanje, sve se gleda i ocenjuje. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi nasmejan. Ako ti se koja, tvoja suza omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesreća. O, ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Gubiš, gubi nasmejan. Ako ti se koja, tvoja suza omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesrećan. E, dobro, idemo dalje. Ponovo devojka iz Beograda, Atomska mina, Hurricane, jel? Tako je. Poljubci u? U zoru. U zoru. A meni napisali, znači što mi napisali, u zuru. Kao da je zura, ne znam šta je. Ali nema veze, znamo da je zora, je li tako? U subotu uveče. E, dobro. Ko priča, taj i vodi emisiju. Dobro. Ajde, vidimo šta se ovde dešava. Zbog mene ti si šuma skreno. Zoveš me, tražiš, ne znam šta si vi. Želeo bi da budeš moj botoj. Ali ja ti bežim, nisi ti moj broj. Dobro, veselo. Konstatovali smo da imala transformacija. Jeste. Počela je pre jedno 4 godine. Koliko imala je? 18 kada je bila? Ne, prošle godine. Pretprošle. Pretprošle. Zato ti cipele odelo, ustoji jako s nivo statusni. Jedno s drugo dobro idemo, ne zovi cirkus pravim imenom. Ej, ej, ti si okej, okay. Točio sam, to je moja stvar. Ima ti, ima ti, a ljubav ne fira ti. Hvala vam na svemu ovome što ste priredile. Na poziciji 1 ulozi izazivača Nataša Vukajlović. Evo sad još jednom dobroveče i dobrodošla i Atomska mina. Dobroveče. Na poziciji 2 kao izabran kandidat. Šta li će se ovde u nastavku desiti, zavisi od žirija, naravno. Uf, tamo u backstage-u neka gužva. Moramo to da vidimo. Može? Da. Oj, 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 oj. Ima nas. Ima nas više. Tri generacije. Pa, i sa mnom pet. Ovde su, što se kaže, Natašini, je li tako, tata? Tata. Dobrodošli. Hvala. Imate tremu? Pa nema, nema. Da, sestra i zet. Tako je. I naslednik, dobrodošao. Ćao. Ništa, dobro. Atomska mina, mama, ne znamo, drugarica. I? Sestra. Sestra, to je to. Sestra, da, da. To je super. To. Super. Dobro. Sad ćemo da glasamo. Prema tome idemo 3-4 sat. Mina jednoglasno 7-0, tako da Mina ostaješ u timu, Marije Šelinković, čestitamo i pa nema šta drugo, prelepo kad je ovako, ali naravno čućemo zašto je to tako, zašto baš ni jedan glas da ne ode kod Nataše. Mili, izvoli.
Znate što, nije to bilo loše, ali nekako je Mina tu izdominirala, a i što se tiče Mine, ja moram da kažem, ti si pevački preskočila u ovom takmičenju jednu ogromnu stepenicu. Da. I ja želim da vidim da li možeš još jedno da preskočiš, ali toga što ako pevački budeš preskočila još jednu stepenicu, ti ćeš biti ozbiljan, ozbiljan potencijal. Hvala puno, hvala. Tako da imaš moju podršku. To je istina, Mina, stvarno, to su ti prošli put rekli, evo sad se potvrđuje priča, bravo. Joli, izvoli. Strahovito umiveno, ozbiljno si osveženje, iznenađenje za sve nas i dalje. I mislim da Mara u tebi ove godine ima jako ozbiljnog ženskog kandidata. Kandidatkinja broj 1, kao što je Mili rekao, tu apsolutno štofa ima, ali nažalost naletela si na ovu malu aždaju koja je rešila da ujede. To je to. Dobro. Svetlana, izvoli. Sad bi da više pričaju. ne, dovoljno. Svetlana, izvoli. Apsolutna dominacija male Mine, napredak očigledan, sve kompletno, apsolutno mi se sve sviđa, super si Mila. Što se izazivačice tiče, ili ti, Nataša, je li tako? Tako je. Mora to, Mila moja, stabilnije i druge intonacije. Udavi se u intonacijama, sve ti je nisko. Moraš malo da se ohrabriš i da podigneš intonaciju, onda ćeš dati mnogo više od sebe. To ti je moj prijateljski savjet. Hvala. Hvala puno. Što nisi još malo pričala? Pa kako kad nameriš vreme? Pa još malo da ti ga lupim, razumeš? Da ga šuknem. Da. Promeni lekove, bre. Promeni lekove. Lekove? Taj ludomil ne odgovara. Vidi se da si od prošle emisije vežbala kući. Da. Štoperica samo radi. Da. Ja nisam vežbala. Ja nisam vežbala. Pa zato i dobijaš ovaj panik. Pa meni to vežbanje nekako ne ide. Mogu ja njene sekunde da preuzmem? Molim? Pa mogu ja njene sekunde da preuzmem. Tebi već idu sekunde, da znaš. Ne. Ostalo ti je 4 još. Dobro, onda već kad si krenula, stani i Snežana da čujem tebe. Pa ne znam, ja nešto sve suprotno mislim od svega ovo što sam čula. Osim da obe ste sa intonacijama se posvađala večeras. Sve su niske intonacije i zato niste čisto ni pevale. Dominirala je kandidatkinja broj 2 ili ti naša Mina. Međutim, Mina, za mene je ovo jedno od lošijih tvojih izdanja večeras bilo. Zato te molim da nas više ne dovodiš u ovakvo stanje da razmišljamo na ovaj način. Dobro, čujem malo Bekuću, izvoli, Ana. Pa ja ću samo da nastavim ovo što je započela Snežana. Dakle, mu se ne sviđa to što priča. Potpuno si u pravu, Snežana. Mina stagnira malo. Mina nema opuštanja. Nema. Zašto druga pesma ovako... A kako misliš stagnira? Ovo je tek drugi krug. Dosadno je bilo, bre. U prvom krugu je bila dobra. Sad čekaj da kaže. Nisam reč razumela. Ali to je takva pesma. Takav je tekst. Ne može, ne otvaraš usta lepo. Oni ne slušaju taj fazon muzike. Ne otvaraš strofi, sat, novi cipele, odelo, to mora sve... Kao glumac ti kažem da si bila besprekorna dikcijski u ovoj pesmi. Ne otvaraš usta, o tome se radi. Absolutno. Besprekorna. Besprekorna dikcijski u ovoj pesmi. Besprekorna. Odgovorno tvrdim kao glumac. Ne radi se o dikciji. To se tako peva. To se tako peva. Sve se razume. Nisam razumela reč i ostajem pri tome. Ma mogu ja sad? Nataše, sačekaj bre Violeta. Pa isteklo ti 30 sekundi, od kada ti traju? Te njene sekunde traju. Kad je polemika, onda zaustavim vreme. Pa ja hoću da budem deo polemika. Nataša, može ovo bolje, ali kad bi imala mentora i malo više rada, intonacije jesu. Intonacije, da. Sve su dobro. Ne mogla se glasati za obe, ja znam da bi Nataša dobila neki glas. Tako, sigurno. To sam 100% uveren i to je to. Dobro, da čujem šta kaže... E, ajde, Violeta, izvoli. Sad, kad je moja polemika, nemoj isto da meriš vreme. Sad ćemo što upadamo u reč. Zato što, ne, ja se ništa ne slažem sa tim što su rekle Snežana i Ana. A jel da? Ja mislim, da, majke mi, ja mislim da je Mina bila nikad bolja večeras. E, blago te. Od toga kako je izgledala, do izbora pesama, znači ono kako si počela prvu pesmu, bilo je i ovaj, ono što si imala na ekranima, kao iz onog filma Mija i ja. Tako si izgledala, onaj crtani film što deca gledaju. Pričamo mi o izgledu. Stvarno si bila super, a
takva pesma, to je takav repertoar. Svarno. Ti se obraćaš toj ciljnoj grupi. Svaku reč sam razumela. Ma da. Ona se obraća... Čekaj, Snežana, pa ne treba se samo... Postoje različite vrste muzike, različite repertoar, različite ciljne grupe i različito starosno doba. Sve zavisi da li se obraća deci od 15, 16, 20, 25 godina ili nekom od 64. 65, 40, 50, 60 godina. O čemu se radi u pesmi, Violeta? O jedne devojke. O zgodnom telu jedne devojke. Kaži koja nam je ginula za likom od početka, pa znači sve. I ona mu kaže sada je pati. Ne, verujte mi, upravo. Ali stvarno je bila fenomenalna. Ja ne znam zašto, zašto ne podržim. Ma niste u pravu. Zašto ne podržim ovu devojku koja prvo izgleda fantastično? Nemojte da upadate u reč Violeti. Kad završi, daću vam reč. Drugo, to... Ne merim vreme, Violeta završi. Snežana, molim te, nemoj da upadaš. Fantastično izgleda, iz kruga u krug sve bolje i bolje. Pronašla je sebe, napredovala je u pevanju. Znači, opet ću da ponovim, mnogo slabiji pevači od Mine su napravile takve posla, one, da kažemo, odličan posao u karijeri, da ja mislim da je Mina veliki potencijal. Pogotovo što je Mili rekao, ona je preskočila neki stepenik, preskočila je neku barijeru i za nju mislim da se tek vrata otvaraju. To je moje mišljenje. Niko nije rekao da ona nije potencijal. Mešaš babe i žabe. Niko nije rekao da ona nije potencijal. Samo smo rekli da je večeras bila slabija nego prošli. Nije tačno. Nije tačno. Bila je bolja. Ona je odabrala Neću dugo, da, koja nije pesma za nju. I niska intonacija. A druga pesma nije pevačka, nego je više recitacija, što je izaziva. Ali dobro. Ali to se ukalkuliše u njen nastup, ona je stvarno prešla ogroman put. A niko ne dovodi u pitanje tebe kao talenta. Ti si super. I to treba podržati. Ali zašto da ne kažemo da je večeras bila bolja? Pa bolja je. Dobro, da čujem Bosanca, Bosanac izvoli. Znači, ne merim ti vreme sad. Meni su bile super. Ajde, čekaj, idem na WC. Nisam razumio drugu, prva nije loša bila, niske intonacije. Nisam razumio. Druga je bila dobra, ne znam, jel se u tekstu pominju neke gaće, da izvineš? Ne, to je ne. Prošle kandidat. Aha, on je prespavao, ko zna da je bio, kakve gaće da ti kažem nešto, bez obzira na taj, na tom umlanje, taj stil mamlika. Pa da li je moguće da dok čovjek priča, vi pričate? Pa pričamo čije pa ugasite onda! Ugasi bubicu! Neću da te čujem! Ja čutim. To se nikad nije desilo. Više, a ni manje. Molim vas. Ugasi bubicu. I ti, Snežana, uvek ugasi bubicu. Molim. Snežana je pričala čije gaće je Bosanac sanjao. Ne znam što se buni. Nemojte to da radite, ljudi. Pa čovjek priča. Sad daj da uozbiljimo stvar. Mislim, ovo je sad baš jedna polja. Čekaj, Mili, ti se ugasi, molim te, upadaš. Stalno te čujem. Tu si mi stalno negde na frekvenciji. Zato što ja objašnjavam njihove umotvorine. Pa znam, ali objasni kad svi čute, molim te. Nemojte svi uglasiti. Bosanac završi. Pa postoji nešto, možda nije ovo krug u kome bi se savjetovao pevač kako da peva, jer bolje je da ideš strmoglavo dole nego da te savjetujem uz ovoliku polemiku. Međutim, postoji nešto što sad ja mogu da se prihvatim. Da li je moguće da u Cecinoj pesmi toliko ima iznakarađenog dikcijskog teksta u originalu? Ja ne verujem. Šta si ti napravila? Ti kod mene ne bi dobila glas. U drugoj pesmi nisam razumeo, ok, slažem se. Pričaš o kome? O drugoj. A u drugoj pesmi si bila, bez obzira što su bili kratki tonovi, bilo je dosta falša ili nesigurnih tonova. Prema tome, ti si bila odlična, lepa si devojka. Bila si djevojčica, ono prošli put polemisala sa Sašom, pa napravi haos. Sad će jedna lijepa djevojka, talentovana, samo malo čistije obrati pažnju na pjevanje i ti ćeš biti super. Prema tome, što se tiče druge kandidatkinje. Prve, izvinjavam se. To je jako lijepo što si ti zamislila, pogotovo prva pjesma, ali nije ti zamjeriti jer nisi imala mentora. Mentor
Marija je čak prilazila, pomagala, davala svojoj kandidatkinji i vode i savete i to nije nikakav problem. Dobre. Znači da vreme, i izvinjavam se. Vreme. Bosanac, mislim da ovo će biti dovoljno. Za prvu pesmu, ta pesma nema bit u početku u strofi, pošto sam ja radio, nema bit i nema za šta da se uhvati. I onda je dikcijski tu se greši, jer nema tempa koji je vuče. Pa ne znaš niti dikciju, aj ću. Pa ja sam je napravio i to pa, je hit za sva vremena. Napravio, ako si je tako napravio, to nema veze za životom. O, ljudi moji, dobro, da čujem Mariju, Maro, da čujem ja tebe. Dosta toga je rečeno, nešto je apsolutno tačno, s nečim mogu da se složim kad pogledam snimak, ali meni si Mina prvu pesmu pevala okej. Meni si pevala prvu pesmu okej. Okej, dikcijski dalje bilo, pre bih rekla, ritmičkih grešaka, nego dikcijskih. Ovaj, to možda da, ali što mi je bilo dobro. Falilo mi je energije u drugoj pesmi, meni, ali pričat ćemo o tome. Ali najvažnije od svega je, kandidatkinji broj 1, želim svu sreću u baražu i da pronađe pravog mentora za sebe. Ono što je za tebe, Mina, važno je da si bila bolja i to je suština ovog kruga. E, samo dozvoli, ako je Marija sad rekla ključnu stvar... Ritmika. Ne, energija. Šta je došlo do nas, mi smo ti vratili kao komentar, a Mili Viće tako treba. Pogrešna pjesma, pogrešno izvođenje. E sad smo došli do ključne stvari. Znači, Mina, uvek pogrešnu pesmu, pogrešno izvođenje, oni će te vratiti sa dvojkama, evo, kad vidiš kao što je... Kad najslađe, neće dobro glas i gotovo. Ajde, molim. 7-0. Sanja, pa sve izvoli. U svemu, 7-0, ipak je malo više toga na tvojoj strani. I naravno, treba da istaknemo da ne radite sa mentorom u ovoj fazi takmičenja, ali znamo da Nataša i kao izazivač uopšte nije bilo lako. Pevaš drugu pesmu u baražu. Mislim da ćeš sa tom proći bolje. Hvala mnogo. Izvolite, slobodne ste, ali ste nam svakako ulepšali scenu i zaista volimo kad imamo ženske kandidate da vidimo koliko će dobri biti ovi muškarci, da vidimo o kome se radi.